Nakon perioda izolacije, 3. juna svoje granice je otvorila i Italija, gde se na radu nalazi oko 50.000 naših državljana. I u ostalim zemljama Evropske unije boravi značajan broj naših stanovnika, koji su za vreme pandemije morali ostati zbog zatvaranja državnih granica. Nakon popuštanja mera i otvaranja granica unutar Šengena, očekivao se veći priliv putnika u našu zemlju. Međutim, dužih zadržavanja na putničkim terminalima nije bilo, a putnici su sa oduševljenjem pozdravili otvaranje granica. Verujem da vas je obradovala informacija o otvaranju granica. Vaš komentar? Pa bilo je vreme već da se otvore granice i da nema, dobro, kontrole treba imati, ali da nema više karantene. Lijepo, i s jedne strane i s druge strane. Putujete iz daleka? Iz Italije. I od 7 ujutro do tu, do Beograda. Koliko dugo niste bili kod kuće? Od prošle godine i... Od oktobra. Jesu otvorile, ali još prevoz nije krenuo kako treba, tako da od 15. juna mislim da će krenuti autobuski prevoz, transfer putnika i tako dalje. Odakle putujete i da li ste negde čekali? Iz Nemačke putujem, ali nije bilo zastoja nigde. Nešto malo u Sloveniji, a to je to. Koliko dugo niste bili kod kuće? Pa skoro 3 meseca. Tamo sam proveo koronu. To mene ne dotiče, tako da... Jel putujete iz daleka? Putujem iz Slovenije, ali imam papire Evropske unije, tako da nije problem. Koliko dugo niste bili kod kuće? Od januara. Verujem da se radujete sada konačno. Naravno. Verujem da vas je obradovala informacija da su otvorene granice. Vaš komentar? Pa danas sam čuo. Inače sam mislio na Srbiju, da idem tamo direktno. Dakle, ne putujete iz daleka? Iz Bosne. Da li ima dugo ih čekanja negde? Nema, sve ok. Putujem iz Nemačke, ženu sam pokupio u Italiji. Između Nemačke i Austrije nema ništa, između Austrije i Slovenije nema ništa. Slovenci nešto malo drže, između Italije i Slovenije nema ništa. Ovo malo, sve super, ekstra. Nakon koliko vremena se vraćate kući? 3,5 meseca, 4 meseca. Obradovali smo se, bili smo unuče da vidimo posle 3,5 meseca, 4. Srce nam je puno, šta da vam kažem. Za sad nema. Sreća što su se otvorile granice. Da, sreća što su se otvorile, gužve nema, sve je okej, nismo imali nikakvih problema i to je to. Slična situacija bez većih gužvi očekuje se i tokom ovih dana.